I čuo sam priču za tebe u Poreskoj da su ti bukvalno zavirivali u gaće da vide da nisi slučajno utajila neki dinar. Ne, nisu oni meni zavirivali u gaće, nego sam i ja skinula gaće. Stvarno? U Poreskoj. Pa da, zato što ne podnosim tu birokratiju, te papire i to sve. I maltretirala me neka šefovica, nešto tu preko reda, ona hoće kao i meni. Kaže kao, ovo je stiglo kao iz kao neke centrale. Ja kažem, ali gospođo, ja sam se porodila pre 5 dana, jedva sedim ovde, tražili ste da dođem lično. I ona kao, ne može, mora ovo, kao sve su se, okrene se ka kolegi i kaže kao, sve su se one porodile pre 5 dana. I sad ja, iako imam doznake iz bolnice da sam se porodila, da bih napravila skandal, ja sam skinula gaće da joj pokažem da sam se stvarno porodila pre 5 dana. I ona se uplašila, pobegla i od tad sve mi telefonom završi. Znači, ni ne idem u porodicu, samo zovem i kao, ja sam.